Dobro jutro, Srbijo. Ja se nekako uvek ispadne da se nasmijem kad se kamera upali, a do tada sam prilično ozbiljna. U stvari, nisam samo sam zamišljena, poređala sam sve teme onako kako idemo, a u narednim minutima razgovaramo sa gospodinom Bojanom Bilbijom, urednikom političke rubrike u Listu politika. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, Kruna. Dobar dan, u stvari, kako god. Da počnemo odmah. Ovo je možda jedno, u stvari jedino gostovanje u kome će moja pitanja biti kratka i koncizna, tako da bi stigli da se prokomentarišemo što više tema, odnosno moj sagovornik. Počinjemo odmah. Zemlja od akcije. Kina predložila 5 tačaka za političko rešenje palestinsko-izraelskog sukoba. Kina je 30. novembra objavila dokument o poziciji prema palestinsko-izraelskom sukobu u kome je predložila rešenja problema u 5 tačaka. To su svestrani prekid vatre, potpuna zaštita civila, garantovanje humanitarne pomoći, povećanje diplomatskog posredovanja, kao i potraga za političkim rešenjem kroz realizaciju rešenja dve države. Ukoliko se slažete da pogledamo kratak prilog, neće nam oduzeti mnogo vremena. Ajde. Ujedinjene nacije su 29. novembra održale konferenciju povodom Međunarodnog dana solidarnosti sa palestinskim narodom. Kineski predsjednik Xi Jinping je u čestitki upućenoj konferenciji istakao da je pitanje Palestine suštinsko pitanje Bliskog istoka i odnosi se na međunarodnu jednakost i pravdu. Srž palestinsko-izraelskog sukoba leži u sputavanju palestinskog naroda u realizaciji njihovih legitimnih nacionalnih prava na nezavisnu državu. Tragične lekcije iz ciklusa sukoba u potpunosti govore u prilog tome da se dugotrajna bezbednost može postići isključivo održavanjem koncepta zajedničke bezbednosti. Međunarodna zajednica mora hitno da reaguje, a Savet bezbednosti treba da preuzme punu odgovornost za promovisanje primirja i okončanje sukoba, zaštitu bezbednosti civila i zaustavljanje humanitarne katastrofe. Na osnovu toga neophodno je što pre nastaviti palestinsko-izraelske mirovne pregovore i ostvariti pravo palestinskog naroda na državnost, opstanak i povratak što je pre moguće. Istog dana pod inicijativom Kine je na Savetu bezbednosti održan sastanak na visokom nivou posvećen palestinsko-izraelskom sukobu. Kina, koja ovog mjeseca predsjedava Savetom bezbednosti, stalno tretira palestinsko-izraelski sukob kao najaktualniju temu. Rezolucijom 2712 usvojenom ovog mjeseca pokrenuti su početni koraci za prekid vatre. Posljednjih dana oslobođen je deo zarobljenih osoba i ostvareno privremeno primirje. To pokazuje da su pregovori najbolja opcija za spasavanje života i osnovni način za rešavanje sporova. 29. novembar je značajan datum i po tome što je posljednji dan pre isteka prvog sporazuma o prekidu vatre. U žiži pažnje celog sveta je bila mogućnost produžavanja primirja. Sa srećom smo 30. novembra dočekali vest da će Izrael i Hamas nastaviti sa prekidom vatre. Iskreno, privremeno primirje za civile u Gazi daleko nije dovoljno. Okončanje sukoba umjesto produžavanja primirja predstavlja opštu želju civila u Gazi, ali i stanovište koje zauzima Kina. Ministarstvo spoljnih poslova Kine je 30. novembra objavilo dokument o poziciji o palestinsko-izraelskom sukobu u kome je predložilo rešenje problema u 5 tačaka, a to su svestrani prekid vatre, potpuna zaštita civila, garantovanje humanitarne pomoći, povećanje diplomatskog posredovanja koji potraga za političkim rešenjem kroz realizaciju rešenja dve države. Sve akcije pokazuju da je Kina odlučen čuvar svjetskog mira. Reagujući na sukob, Kina polazi od interesa palestinskog i izraelskog naroda, od mira u regionu pa i u celom svijetu. Kina će nastaviti da insistira na pravednom rešenju palestinskog pitanja, aktivno traži uspostavljanje mira i promoviše pregovore koji da pruža humanitarnu pomoć i pomoć u cilju razvoja palestinske strane. Kina će također raditi zajedno sa međunarodnom zajednicom, gradeći konsenzus o postizanju mira, unapređujući povratak problema u ispravan kolosek rešenja sa dve države, kako bi se što pre postiglo svestrano, pravično i dugotrajno rešenje. Evo, pogledali smo pažljivo ovaj prilog. Više od 30 Palestinaca ubijeno je jutros, na desetine ranjeno u izraelskim napadima u prva 2 sata nakon isteka primirja u pojasu Gaze. Izraelska vojska tvrdi da je Hamas prekršio dogovor o primirju i da je 2 sata pre isteka primirja rano jutros po 6 sati po lokalnom vremenu ispalio projektile na teritoriju Izraela. Pa uzaludno je ošte i pričati ko je prvi ispalio, ko je drugi ispalio, to je rat.
taj rat traje. To što je bilo primjer je koje je odgovaralo i jednoj i drugoj strani, jedni da se malo pregrupišu i bolje pripreme, a ovi drugi da preuzmu ove taoce koji su, dakle, uzeti na početku. I bilo je jasno da je to samo pitanje vremena kada će ti sukobi da se nastave. Ti sukobi ne mogu da se završe dokle god se ne formira palestinska država, ali to je minimalni uslov, nije to čak ni dovoljno za kvalitetan i trajni mir. Neophodno je postići zaista trajna, kompromisna rešenja za suživot, a to, evo, vidimo već više od pola veka, apsolutno nije moguće. Šta mislite o rešenju po principu dve države? Pa to bi moralo, morale bi da budu dve države, morale bi da bude palestinska država i država Izrael, ali bi to moralo da bude na bazi pravične raspodele teritorije, jer teritorije su tamo bitne, ali je neophodno, što je po meni najteža misija, nemoguća misija, da dođe zaista do jednog izmirenja tih naroda na tom području, da one žive zajedno i da sarađuju, i tada, kada bi se to postiglo, granice ne bi bile previše nebitne. A ovako, sve se svodi na tu neku borbu za teritorije, jedni drugi žele da istisnu, jedni drugi žele da unište, imaju strateške planove, da jedni druge unište, i to jasno je da je to recept za katastrofu. Ali samo jednu rečenicu. Hamas, ako Izrael misli da može da uništi Hamas, to je apsolutno nemoguće. Bilo da se to zove Hamas ili da se zove na bilo koji drugi način. Taj oslobodilački neki pokret će uvek imati ogroman broj pristalica, ogroman broj mladih ljudi će želeti da se žrtvuje za domovinu, za svoj narod, i to je put bez kraja. Tu nema dobrog rešenja, i najgore u svim tim situacijama, to i mi na Balkanu treba da izvlačimo lekcije, da kad postoji takvo bure baruta koje samo tinja negde i samo dovoljno neko da potpali fitilj, verujte, uvek će se naći neko kome će biti u interesu da taj fitilj potpali i da sve odleti u vazduh, i onda naravno dolaze pregovori, dolaze mirovna rešenja, i onda veliki na taj način ostvaruju svoje interese, a dok mali stradaju, i to je velika, velika lekcija, ne samo za naš srpski narod, nego za sve naše narode na Balkanu, kako često dozvolimo, a bujemo žrtve manipulacije. Jasno. S obzirom na to da se u istom trenutku, samo mnogo ranije i mnogo duže, vodi sukob u Ukrajini, ako se za neki rat može reći da se vodi na blaži način u odnosu na Hamas i Izrael, ovo je svakako to. Ministarski sastanak OEBS-a u Skopju, koji je održan, bio je idealna prilika za duže i kraće sastanke. Ono što je bilo očekivano jeste da se susretnu Lavrov i Blinken. Bugarska je dala dozvolu za prelet aviona u kom se nalazio Lavrov, međutim, državni sekretar Antoni Blinken nije želeo da sačeka svog ruskog kolegu, već je veče pre dolaska Lavrova on otputovao iz Skoplja u Izrael. Šta nam to govori, odnosno ovaj potez samog Blinkena? Pa to govori da je Sergej Lavrov u pravu kada je rekao da je OEBS mrtva organizacija, da je sama sebe uništila onda kada je nekako ćutke prešla ili čak i saučestvovala preko onih verifikatora i svega toga u agresiji na Jugoslaviju, i da je praktično sada to jedna neki pridružena grupacija uz NATO stoji, što je Lavrov i video, njemu su na njegov sto na kojem treba da sedne, napisali su mu neki papir, su mu stavili da to pripada NATO u taj njegov sto na kojem treba da sedne da govori. Dakle, te provokacije, znate, pre 34 godina, dok je OEBS, odnosno KEPS nekadašnjeg, to je bilo zaista jedna ozbiljna, baš ozbiljna stvar, tako nešto nije mogla se desi. Nije mogla muva da sleti na sto bilo kog šefa diplomatija, pogotovo jedne nuklearne supersile, a danas se održava to u Skoplju, i onda razni provokatori tu imaju pristup, ko zna šta su mu sve istavljali na taj sto i kakve su to uopšte ljudi. Ali jedna je stvar tu posebno, što ste vi rekli na samom početku, da je njemu Bugarska dozvolila da preleti. A ja pitam, a zašto mu ne bi dozvolila? Šta je on, šta je Bugarskoj uradio Lavrov, nažao? Ili Rusija? Ako me pitate, konkretno ništa. Osim što su ih uvijek izvlačili. Ali ono što je dužnost Bugarske jeste da se pridržava stavova ostalih zemalja članica. Članica čega? NATO-a čega? Ništa Rusija nije Bugarskoj učinila nikad, nažao. Naprotiv, uvijek su ih izvlačili za kosu iz svih onih... Evropske unije. Da, da, ali uvijek su ih tokom istorije, kad god uđu u koaliciju sa fašističkom Nemačkom, sa carskom Nemačkom i Austro-Ugarskom, znači kad budu poražena strana, oni ih uvijek izvuku i prevedu, da kažemo, neku vrstu tabora pobednika. Dakle, ako me nekom treba budu zahvalni, onda treba tom Lavrovu da budu zahvalni laticama ruža, da mu posipaju stope gde god prođe. Ali vidite,
njemu, on sad mora da strepi, da se brine da li će Bugarska da mu dozvoli prelet. Iako nikada Rusija nije povukla ni jedan neprijateljski korak ni prema jednoj članici Evropske unije ili NATO-a. I to nam svedoči zapravo u kakvom svetu živimo. I to se ima i tekako mnogo veze i sa ovim sukobom u Ukrajini. Apsolutno. Molim vas samo za još jedan komentar. I ovaj put, Lavrovov put nije prošao bez poteškoća nakon što je dobio odobrenje od Bugarske. Bugarska je ubrzo u poslednjem momentu, Bugari su odbili da otvore svoj vazdušni prostor za ruski avion zato što se u njemu nalazila portparolka šefa ruske diplomatije Marija Zaharova. Ne, ona je jako opasna. Ona je opasna. Za bezbednost Bugara. Ministarstva Zaharovu koja se nalazi na listi sankcija Evropske unije. A tako je. Dakle, ipak smo dobili odgovor. A zašto je ona na listi sankcija? Jedan portparol, čovjek koji priča, koji iznosi, prenosi nečije, čak ne ni njene stavove, nego stavove svoje zemlje. Pa čak nisu ni njeni lični. Nije ona ministar. Ona je samo lice koje neko kaže šta je stav zemlje, ona se raspita i onda ona to iznese u javnost. Šta je jedan portparol kome može da smete? Je li bilo koga ugrozila, napala, je li tajkun možda, je li nešto krala, je li švercovala nešto? Nije, naravno, ništa. Ali to je taj pokazatelj kako neko, tu možemo napraviti poređenje sa Izraelom i Palestinom, kako neko namerno ne želi da dođe do mira, da dođe do normalizacije situacije, da Evropa, mislim da ste pričali sa vašim gostima jutros, da Evropa ekonomski se vrati u život. To neko ne želi. Neko ne želi da Evropa bude ekonomski uspešna priča. I u tome je cela suština. Ja bih ceo ovaj sukob u Ukrajini upravo kroz to posmatrao kao jedna vrsta eutanazije Evrope u kojoj ona dobrovoljno učestvuje. Sama Evropa uživa u tome da je neko ekonomski uništava. Ja ne mogu to drugačije da objasnim. Prosto ne mogu da objasnim da neko namerno se odriče od svog ekonomskog rasta. To je negde mazohistički potez za samodestrukciju. Jeste, ali pitajmo se kako je došlo do toga. Ko je glas uopšte za te ljude koji sad vladaju u Nemačkoj? Sigurno nisu, recimo, šefica diplomatije je iz ove partije zelenih. Ta partija zelenih nije osvojila 50-60% glasova na izborima, nego oko 10%. Ja sad ne mogu tačan broj da kažem, ali mislim da je tu da li 10, da li 11 ili u tim okvirima. Dakle, neko sa 10% glasova ima toliku moć da sabotira i uništi najpre svoju zemlju, a zatim i sve zemlje lančano koje zavise od nemačke ekonomije, nažalost, među tim zemljama je jednim delom i Srbija. I zato kad nama kažu da mi zavisimo ekonomski sa 2/3 od Evrope, ja bi se tu jako zabrinuo, ne bi se previše radovao tome. Jer mi se čini da se Evropi približavaju još teža, i to mnogo teža ekonomska vremena, i nama je mnogo bolje da diverzifikujemo svoju ekonomsku saradnju sa svim partnerima u svetu, nego da se oslanjamo samo na jedne, koji, kao što vidimo sada, su u velikom škripcu i problemu. Jasno. S obzirom na to da ste sada pomenuli izbore koji se svakako očekuju sljedeće godine, kako u Americi, tako u Rusiji, ali i u... Pomenuo sam nemačke izbore, ali sad su naši... Koliko su u stvari izbori važni i koliko je važno da se svaki vlasnik jednog glasa ponaša odgovorno prema izborima kao pre svega instituciji. Govori činjenica da kada je na vlasti u Srbiji bila vlada Vojislava Koštunice, tada je nekako donet volšebno ukaz o tome da se 2000 albanskih osuđenih terorista pusti iz srpskih zatvora, među kojima i Aljbin Kurti. S tim u vezi negde je direktno ili indirektno omogućena ova represija koju srpski narod trenutno doživljava od tada pa danas bez dana pauze. S tim u vezi pročitat ću vam samo naslov. Džufka s banditima provalio u crkvu Svetog Arhangela Mihajla kod Podujeva. Albanac u mantiji upao u srpsku crkvu i rekao da je opsada, da je od sada njegova. Pohvalio se da je osvojio svetinju staru 5 vekova, promenio joj ime i da je baš na tom mestu osnovao takozvanu albansku nacionalnu crkvu. Neki koji su podržavali vladu tog Vojislava Koštunice i sada se kandiduju za određene funkcije u našoj zemlji. Ma oni su to, kada govorimo u Kurti, oni su to smišljeno uradili. To im je bio i uslov da dođu na vlast. I onda tačno vidimo taj mehanizam. Dakle, mi, Zapad, vama pomažemo preko otpora, preko svih onih ucena, sankcija, novca, ne zaboravite da su zapadni, vodeći autori, novinari, otkrivali tačne detalje koliko je novca plaćena pobjeda DOS-a. Dakle, novac je direktno ušao sa Zapada za rušenje vlasti u Srbiji. Oni su to morali da odradi. Oni su pustili, čini mi se, oko 2000 tih terorista. Dakle, to su ljudi koji su uhvaćeni, osuđeni uz dokaze. Dakle, nisu to nevini ljudi.
nego sad u sudskom postupku uz dokaze osuđeni. Konkretno Albin Kurti, on nije držao pušku u rukama i to je ono što njemu smeta uvek u toj njegovoj biografiji, što on je u šumi bio. Kompleks niže vrednosti. Jeste, ali on je organizovao studente, organizovao te pobune. To je i opasnije nego da nosi pušku. Kad nosi pušku, vi ga vidite, možete ga neutrališete. A ove ideologije, ovi koji rade podmuklo, potuljeno poput njega, oni su kudikamo opasniji. I možemo sa potpunom uverenošću da kažemo da ga nisu tada pustili, on danas ne bi terorisao Srbe. I možda bi već imali kompromisno rešenje, jer on je čovjek koji ne želi nikakav kompromis. On želi samo i isključivo veliku Albaniju. I zato njemu smeta i predsjednik Vučić, koji je odavno prozreo, koji je odmah prozreo njegovu igru. I zato on čini sve, angažuje svoje botove i ko zna šta on još angažuje ovde u Srbiji, sad uoči naših izbora, na rušenju Vučića i njegove vlasti, da bi došli oni koji će biti mnogo mekši i popustljiviji, a mi takvih vidimo, pa oni ne kriju pojedini iz opozicije da bi odmah pristali na makar de facto priznanje Kosova, a zatim ide jure. Da, evo, samo jednom... Kurti želi takve na vlasti, da budemo potpuno jasni. Samo ne znam da li smo do sada zvanično i otkrili ko je taj ko se za nešto kandiduje, a da direktno šuruje sa Albinom Kurtijom, neke stvari se ipak poklapaju. Neke su se stvari otkrivale, ako ne direktno sa njim, onda preko trećih lica. Mi znamo da je taj čuveni Haki Abazi, recimo sad da ga ne pominjemo, da je on pomagao Kurtiju da se prikači na ove zapadne fondove. On je njemu tada pomagao. Sada vidimo da je on ima određene aktivnosti ovde i sa našima u ovoj opoziciji. Dakle, anti-Vučićevskoj opoziciji. Vidimo da je sad povezan sa njima. Sada njima pomaže. Dakle, sve je to više nego jasno. Ali jasno je to. Kad god neko brani nacionalni interes, kad brani svoju zemlju, njega će na krst da razapnu. I to je jasno. Evo sad imamo i taj primer i 5. oktobra. Nije sve bilo idealno, daleko od toga. Ali ovi koji su došli su bili mnogo gori. Isto vam je to i danas. Koristi se bilo kakva, jako danas ne uporedio, bolja situacija nego i pre 5. oktobra i posle 5. oktobra i nego ikada. Govorimo o ekonomskoj situaciji. Ali uvijek se nađe nešto, uvijek se nađe neka mana. Pa vi idite u bilo koju zemlju, idite u Švajcarsku, naćete 1000 mana. I ako hoćete da vodite kampanju, ako vas neko finansira da vodite kampanju protiv švajcarske vlasti, im nije problem. 1000 mana ćete naći. Ovde u Srbiji 2000 mana. Nije sporno. A da li ima napretka? Ima ogromnog napretka. Ogromnog napretka. Evo prvi put ljudi počinju da se vraćaju u zemlju iz inostranstva. Mislim da je to senzacionalna vest. Posle 30 godina prvi put ljudi počinju da se vraćaju u Srbiju, a ne idu više samo u jednom pravcu. Ali pitali ste ovo za izbore. Tu bih podvuka. Vidite kako neoprezni nemački glasači dali su samo 10%. Ne znam tačno koliko su zeleni dobili, mislim da je oko 10%. Možda malo manje ili malo više. Bili su relativno jaki, ali 10%. Ne ni 30, ni 40, ni 50. Dakle, jedan manji deo nemačkog društva je bio dovoljno neodgovoran da da poverenje takvoj jednoj listi zelenih Nemačke. 14,8% glasova, odnosno 118 mesta u parlamentu. Da, da, bili su solidno jaki. To vam je negde na nivou koliko bi otprilike relativno ili možda nešto malo manje od ovoga što bi recimo ovde koliko opozicija nosi ta antivučićevska. Da kažem, su to negde uporedive veličine. I našli su ovu partiju, ovo kancelara Šolca, koji se očigledno pokazao kao nekompetentan i nekako mek da spreči urušavanje Nemačke. To su ti crveni neki socijaldemokrate, socijaliste, aj tako kako bi ih smo nazvali. Ali imate i ove ultra opozicionare koji neće da se zaustave dok ne poruše čitavu Nemačku. To je očigledno. Uništiće svaku nadu za Nemce da mogu da se spase. E vidite kako neko je mislio, a oni su obećavali tu zelenu politiku da će se bore, ne znam, protiv litijuma, protiv uglja, mislim da nije nevažno. Protiv uglja, za čist vazduh, te neke najlepše parole su predlagali. A onda, kad su došli na vlast, prvi su uveli ugalj, jer nema više šta da lože. Uveli su i ugalj, odustali su naravno, evo sad i litijum hoće da kopaju, pa ste sad te obrte. Znači, nije im strano kad su oni na vlasti, a dok su u opoziciji, bili su sve protiv toga. O čistom vazduhu, kakav čist vazduh kad se loži ugalj tamo u velikim gradovima i tako dalje. To više se ne priča. Ali pritom su uništili dotok gasa u Nemačku, sravnili sa zemljom, može se reći, ekonomiju. Industrija im beži u Ameriku, beži koje kuda, beži u Srbiju, na kraju krajeva njihova industrija.
njihove moćne proizvodne fabrike dolaze sada u Srbiju, jer kod nas je gas jeftin, kod nas ima. Mi nismo idioti da ukinemo ruski gaz. Kao što je recimo ovi iz opozicije, pa oni jedva čekaju da ukinu ruski gaz. Ista je to priča kao u Nemačkoj. To vam je potpuno ista priča kao u Nemačkoj. Obećavaju sve najbolje, a kada bi došli, radili bi po toj agendi koja bi nas odvojila od sobstvene budućnosti i blagostanja. A to sam teo kažem. Dakle, ljudi poveruju naivno. Mislim, narod, šta reći? Pazite, narod nije poverljiv, sad lako veran toliko. Ali kad vi uložite 10, 20, 50 miliona u dugotrajnu kampanju neku medijsku, na kraju vi prosto obmanete narod i ljudi stvarno veruju da vi donosite dobro, da donosite čist vazduh, da će sad sve da bude super, a onda kad shvatite da su vam uzeli radna mesta, da ne možete domove da zagrejete preko 17-18 stepeni, da se smrzavate zimi. Jeste li najnoviji modni trend u Evropi za po kući? Ne. To su neke pidžame ili ne znam kako bi ih nazvao, to su kao skafanderi, oni za svemir. Ovako debele, one od one što greje, ovako debele, kao izgledaju kao kosmonauti. Kad to obuku, imate i rukavice i sve, i tako, pripremate se za zimu u vašoj kući, da sedite kao astronaut u skafanderu da se grejete, kao da idete recimo na kopaonik da se skijate, tako sedite u kući i gledate televiziju. Još ove godine ima i struje i svega, a šta ako nestane struje sledeće godine, ako ove rat Ukrajine potraje još 5 godina, 10, Rusiji raste BDP, Rusiju baš briga, ima nafte, ima gasa, ima oružja, ima para, ima Kinu u sebe, ima šta god hoće. Rusija ne žuri nigde, a Evropljani su napravili ogromnu grešku i vidjet ćemo sada prosto za naše izbore koliko ćemo mi kao narod da budemo zreli i da prepoznamo da nam isto to pakuju na ovim izborima, da se i mi smrzavamo, da uvedemo sankcije Rusiji najpre, pa onda Kini, da kažemo nama vaše pare ne trebaju, nama vaš gas ne treba, bešte vi tamo, mi smo civilizovana Evropa, smrzavat ćemo se zajedno sa svima drugima. Ja mislim da je to krajnje neodgovorno, jer kad smo se mi smrzavali ovde 90. godina, vi ste mladi, da. I mi mladi kad smo se smrzavali tada, kad smo mi bili mladi, a smrzavali smo se i tekako smo se smrzavali, bez struje, po 12 sati minimum i tako dalje, sve to pamtimo, bez grejanja. Centralno grejanje niko nije imao tada, čitavih 90. godina nismo imali ni struju, nekad i vodu nismo imali. Kad smo se mi smrzali, ko je sa nama bio solidaran iz te iste Evrope? Pa niko, uveli su nam oni sve te sankcije. Uništavali su nas i ekonomski. A sad mi, kad su oni došli u te probleme ili kad dolaze sve više, sad mi kao treba budemo pokažemo evropsku solidarnost. Da, braćo draga, pokazat ćemo mi vama solidarnost. Poslaćemo mi vama i lekove i neku humanitarnu pomoć. Ali nemojte da očekujete da zajedno, ako vi pucate sebi u nogu, da moramo i mi to isto da radimo. Da, a pitanje je, mada mislim da bi za to trebalo da vas posebno pozovemo na tu temu, pitanje je ko je veća Evropa? Da li, na primjer, Srbija ili upravo ta Nemačka sa svim svojim nacističkim pokretima? I, da. Ali dobro, o tome bi trebalo razgovarati sa naučne i istorijske teme. To je ono što oni kažu, pazite, ja sad nisam nikakav teoretičar zavere i ne želim stvarno u tome da učestvujem, ali činjenica da je se evropska civilizacija kretala sa istoka na zapad, a ne sa zapada na istok. I da je pre 1000 i nešto godina ovdje bio centar Evrope, ne Evropa, ovdje je bio Brisel, i ovdje je bila Evropska unija, govorimo o Rimskom carstvu, Vizantiji, to je ovdje bilo. A gore, sever, gde je sad Brisel, to su bile, da li su bile Močvare, Selendre, ne znam šta je bilo. Pritom nikoga ne omalovažavam. Vjerojatno smo, oni nas danas gledaju kao neke Selendre, s čime se ja naravno ne bih složio. Ali to je stvar percepcije. Ali realno, kada je Carigrad imao 1 milion stanovnika, u Londonu je bilo par desetina hiljada. Dakle, govorimo o razvoju. Nemaju oni pravo nikome drže lekcije. Imamo i mi naše istorijsko pamćenje i mi nešto znamo. Naša je nevolja i beda u tome što su nas, što su tokom turske okupacije ovog područja, dozvolili smo da nas fragmentizuju, da nas razdrobe u 50 sitnih parčića nacionalnih, etničkih. Namjerno su to činili i da onda mogu samo po logici zavadi pa vladaj, ovde da vladaju. Zato uvek kažem, mi, balkanski narodi, moramo budemo svesni svoje odgovornosti za svoju decu. Dakle, da se ujedinjujemo, da sarađujemo, da se nikako ni glas da ne podignemo, a kamoli da se bijemo jedni sa drugim. A ovakve ekstremiste, kao što je Kurti, njega mora ceo Balkan da osudi za njegov ekstremizam i naravno, ali vidite, to dogod strane sile sa strane ovde mešetare, naravno da kao ni na Bliskom istoku ne možemo da sanjamo
o nekom dugoročnom, večnom miru, nego, nažalost, moramo da jačamo svoju vojsku. Tu je ključ. Pogledajte koliko nam je ojača vojska. 11 ovih letećih tvrđava smo dobili. Ja ne želim da pričam ni da pretim bilo kome koja je to moć i šta mogu tih 11, samo tih 11 koji su došli. Ja imamo sad 60 helikoptera zajedno sa njim, ali samo ovih 11 koji su došli, šta mogu da urade na nekoj XY teritoriji u roku od sat, dva ili tri. To mogu pa kao da naprave. Tako da moramo da se brinemo o sebi, da jačamo vojsku, nikome da ne pretimo, ali ne sme niko na nas da udara i nije Srbija nikome reće za udaranje i neće biti. E sad, oko izbora, samo bi tu napravio također kopču. Dok su ovi koji su sada u opoziciji bili na vlasti 12 godina, naša vojska se pretvorila, kako je rekao naš legendarni glumac Petar Božović, u lovačko društvo, koji ima onaj dvocevku karabin, taj je bio kapetan. Ovaj koji je imao nešto, je bio bombu i bio je već i major. Razumete, tako je to bilo. A danas je to jedna ozbiljna regionalna sila. Pogledajte onaj, kako se zove, Global Firepower, ili kako se zove. Dakle, to su ozbiljno, Srbija je već u prvih 50 armija sveta. Dakle, to su ozbiljni napreci i ne treba niko da se plaši i da brine. Srbija će i druge da čuva. Srbija će svojom, to su naše vojničke tradicije, čojstvo je naša, Srbija će čuva i druge, a ne samo sebe. Ali zato moramo budemo jaki, da ne kažem najjači. Imamo jako malo vremena i još jedno pitanje koje smatram da bi se negde uklopilo. Izgleda kao da se više srpskim interesima bave i Lavrov i Hil, koji je skoro isto dao neku izjavu, nego srpska opozicija, odnosno oni ljudi koji žele da dođu na vlast. To je ostalo nejasno, ali koliko mislite da je ključno pitanje ovih izbora, jer tako zaista ispada u prethodna dva dana, da bi građani trebalo da se zapitaju za koga će da glasaju, ali na temu da vidimo na šta bi narodni poslanici trošili svoje poslaničke plate. Ako znate na šta mislim. Pa znam. Ja znam da je vama neprijatno o tome da govorite o ovom porno skandalu. Pretpostavljam da ste na to misli sa ovim poslanikom Miketićem, koji je do pre 5-10 dana bio velika nada opozicije. On je bio to umilno lice, taj pristojan čovek. On je napadao premijerku Brnabić. Pa ste premijerku Brnabić je napao što mu se neka žena uselila u ulaz pored njega. I onda još podno krivičnu prijavu kad mu ona rekla čoveče, to nema veze s tobom, izmišljaš. On je podno krivičnu prijavu. A sad je ispao da on nije takav moralni čistunac, naprotiv da ima dosta prljavštine oko njega, ali on je pohitao da za to optuži srpsku službu, dakle BIA, a jasno se vidi na tom snimku da ga snima neki njegov drugar. I da je on to... Nekoga je bio prisutan, da. Pa dobra, ne može i drugarica, drugar, ne znam, može neko... Ali vidi se da je neko koga on pozna i on mu kaže, snimaj, snimaj. Pa da, tako da, znate šta, najlakše je kad god imate neki problem u životu, optužiti drugog, optužiti službu. Znate, kao deca, ne voli me učiteljica, pa zato imam jedinice. To je najlakše tako reći drugog, a najteže je suočiti se odgovornošću. A ovo puta sa odgovornošću mora cijela ta opozicija, taj deo kome pripada Miketić, da se suoče i da kaže da li je u redu da neko, ajde što je nemoralan, što se tim seksualnim, dakle, perverzijama bavi, ali da li je u redu da šmrče kokain, odnosno da ima drogu, da je droga tako prisutna, ajde tako da kažemo, da li je to sve u redu, da li tamo još ima takvih, ja bi se od toga počeo. Da li ima još tamo na toj listi i koliko ih ima koji koriste drogu? Da li je to možda mnogo rasprostranjenija pojava, pa njima to i nije čudno i nije im za nikakvu osudu što neko uzima drogu. Možda je to njima potpuno normalno. I te orgije, možda to oni svi tako rade, ja ne znam. Ali ako ne rade, i ako kao i većina građana ove zemlje misle da je to ludo što taj čovek radi i krajnje nemoralno, a taj čovek prima pare i od mene i od vas, vi kad dojete kupite hleb u prodavnicu, jedan dinar ili dva dajete njemu za platu ili ne znam koliko. Poreski obveznik, jasno. Za te plate poslanika. Jasno, jasno. Deo se odvaja. A onda oni šta rade? Dakle, ako to nije normalno za njih, onda bi bilo normalno da se ograde od toga, da osude i zašto da ne, možda i na neku sankciju protiv njega primene, da ga ostrane sa liste i da na taj način pokažu da se od toga ograđuju, a ne ovako ispada zapravo da on ima sad njihovu i podršku. E zato ja mislim da ovo su jako važni izbori, da sada biramo dugoročnu budućnost, da li želimo s takvima ili želimo da nastavimo i našu vojsku da jačamo i Srbiju, da se ne odričemo od Rusije, od ruskog gasa, od kineskih investicija i da sarađujemo naravno i sa Zapadom.
svuda gde je u našem interesu. Ima li šta normalnije od toga? A ne ovi koji bi da nas vode u narkomaniju i koji bi da nas... Da nas vode u bedu i siromaštvo, da i mi ovde se vratimo u 90. godine, nemamo čime se gremo. Da. Hvala vam najlepše što ste bili gost našeg programa. Mi zatvaramo ovo gostovanje, ali ostaje otvoreno pitanje da li se samo ljudima koji imaju ovakve snimke obijaju stanovi. Mislim da ćemo to saznati u narednih nekoliko dana, te ćemo vas pozvati ponovo na razne teme, ne samo na... Pa i to je pitanje koliko je to istina za taj stan, ajde da ne ulazimo u to. I rekla, ali da se razmisli. S tim što ja samo jednu stvar želim da kažem, evo pola rečenice. Naravno, mislim da je prosto ova kampanja dovela do toga da se mnoge ružne stvari pojave i mislim da zaista bi bilo mnogo bolje da je kampanja ostala u domenu pristojnog, ali me ne bi na kraju krajeva iznenadilo da ovi snimci, to je ono što me najviše brine, čak da je puštao neko sa te druge opozicione strane, ove snimke... Kako bi dobio na publicitet. Tako je. Pazite, to je tek perverzija nad perverzijama. Ja ne znam ko je puštao. Nije mi to palo na pamet. Ali sigurno znam da nema nikakvih dokaza da je to radila država. Jasno. Hvala vam, gospodine Bilbija, na današnjem gostovanju.